Dobro veče, Hronika Pirotskog okruga na Dlanu, regionalna televizija Pirot. Na sredini smo sedmice, 16. april, ali kao da je recimo februar, sneg je počeo da pada posle one kiše, evo ga i sneg i pravo zimsko vreme. A u večerašnjoj hronici pričat ćemo o vanrednoj skupštini akcionara Tigra AD, a najavit ćemo i tradicionalni prolećni sajam zapošljavanja koji će biti održan 28. aprila u Hali K i naravno organizuje ga Nacionalna služba za zapošljavanje filijala Pirot. Imaćemo i zanimljive goste, sve to u narednih pola sata. Na vanrednoj sednici Skupštine akcionara Tigra AD usvojen plan reorganizacije ove kompanije. Linija za preradu voća biće montirana od početka sezone u hladnjači Lednada. U organizaciji Pirotske filijale Nacionalne službe za zapošljavanje 28. aprila biće održan tradicionalni prolećni sajam. Možete da zaštitite baš sve što želite. Ali mi možemo. Dunav Kasko osiguranje. Za vaše dobro. Velika uskršnja akcija u Marmilu. Jaja S klase komad 9,90. Šećer kilogram 69,90. Polimark Stoni margarin 250 grama 49,90. Grand Gold 100 grama 85,90. Bevita Keks Rinfuz, kilogram 139,90. Kačkavalj Krstač Belan, kilogram 499,90. Čajna Zlatiborac, kilogram 899,90. Zakupljenu gajbu Merak piva, poklon Ćumur, 2 kilograma. Marmil, jeftiniji od ostalih. Na vanrednoj sednici Skupštine akcionara Tigra AD održanoj juče usvojen je unapred pripremljeni plan reorganizacije ove kompanije. Unapred pripremljeni plan reorganizacije pokrenut je na inicijativu najvećih poverilaca Tigra AD i predstavlja model za rešavanje aktuelnih problema u kojima se ova kompanija nalazi. Suština samog plana jeste definisanje dinamike izmirenja obaveza prema svim poveriocima, a sam reprogram koji definiše način izmirenja obaveza kao i grace period biće predmet daljih pregovora između samih poverilaca i predstavnika kompanije Tigar. Najbitniji u nizu sastanaka koji su prethodili vanrednoj skupštini akcionara bio je pod pokroviteljstvom Ministarstva privrede, na kome je, zahvaljujući ministru Miroviću, usvojena inicijativa za izradu UPPR-a. U samoj izradi unapred pripremljenog plana reorganizacije, koji u osnovi predstavlja veoma kompleksan proces, biće angažovan interni tim određen od strane same kompanije kao i eksterni konsultanti. Oni će svako u svojoj oblasti, svako iz svog delokruga rada, u narednom periodu raditi na samoj izradi plana. Svi proizvodni entiteti ove korporacije rade. Tigar AD sve svoje eksterne i interne obaveze finansira iz sopstvenih izvora, kaže Ivan Mijalković, izvršni direktor za proizvodnju. To se prvenstveno ogleda u tome da je proizvodni proces tekao kontinualno cele godine, da su sve obaveze koje su ispred proizvodnog procesa postavljene od strane komercijale realizovane. S druge strane, ogleda se u tome da su sve druge obaveze koje su se u tom periodu javljale prema državi, uključujući i one zaostale obaveze u pogledu poreskih dugovanja, u pogledu izmirivanja obaveza u cilju overe zdravstvenih knjižica, u pogledu izmirivanja obaveze u cilju dobijanja neophodnog socijalnog osiguranja, sve te obaveze su takođe u prethodnom periodu realizovane. Ono što je posebno, da kažem, važno, ceo taj period karakteriše jedna umerena razvojna faza koja je usmerena na dobijanju i obezbeđenju novih kupaca,
A nešto što je definitivno najvažnije, to je da smo uspeli da, zahvaljujući aktivnostima koje je gospodin Djenadić zajedno sa svojim timom sproveo na inostranom tržištu, posebno talijanskom, da povratimo najvećeg kupca iz Italije, gospodina Batistinea. Isto tako uredno se servisira i domaće tržište. Projekcija proizvodnih planova urađena je za vremenski period od godinu dana. Ono što je vrlo važno u ovom periodu, to je da je, da kažem, obezbedjena jedna stabilnost u poslovanju. Taj period karakteriše i, kao što sam rekao, razvoj novih proizvoda u svim, da kažem, proizvodnim entitetima korporacije. Konkretno primjera radi, recimo, u obući je realizovano preko 58 projekata, od kojih je 25-6 projekata komercijalizovano. Karakteristično je to da su svi ti projekti namenjeni inostranom tržištu. Kapaciteti su iskorišćeni primereno zahtevima koje dobijamo sa tržište, ali je proizvodnja u ovom trenutku apsolutno mobilna da može odgovoriti svim zahtevima tržišta. Također je vrlo važno, a to je jedno od obećanja koje je gospodin Djenadić na početku svog mandata na poziciji generalnog direktora dao, je da su zaposleni koji su godinama bili u privremenom statusu ove godine počeli da dobijaju status stalnog radnog odnosa. Kumulativno posmatrano, znači Tigar kompanija je uspela da u ovim, kako sam rekao, teškim uslovima obezbedi da preko 110 ljudi dobije posao za stalno i da na taj način obezbedimo i kontinuitet procesa. Pre mjesec dana u stalni radni odnos stupila je prva grupa radnika koji su do sada bili privremeno zaposljeni. Narednih dana još 70-ak privremeno zaposljenih radnika dobit će status stalno zaposlenih. Linija za preradu voća, višnje i šljive biće montirana do početka sezone u hladnjači Lenada. Na ovaj način prerada voća biće lakša, a voće će biti kvalitetnije, očišćeno i obrađeno. Tehnološka linija za duboko zamrzavanje i obradu višnje i šljive u procesu je montaže u hladnjači Lenada. Mi smo najavljivali još prošle godine, imali smo nekih tehničkih problema zbog kojih mi nismo mogli da uđemo u uđenje nove linije, ali eto, od pre 20 dana hladnjača Lenada je, kako smo i najavili, počela sa instaliranjem nove procesne opreme, nove tehnološke linije za duboko zamrzavanje i novih mašina za iskoštičavanje višnje. Ukupna investicija koju je Lenada podnela u ovom momentu je nešto malo više od 1 milion eura. I sva oprema koja stiže bit će instalirana do početka sezone, nove sezone, do početka sezone višnje. Preradna linija većeg kapaciteta zahtevaće i veći broj izvršilaca. Radi se o najsavremenijoj opremi u Evropi trenutno, jedno od najsavremenijih, da kažem, oprema u Evropi. Naravno, savremenit će i naš proizvod će biti jako kvalitetniji. Što se tiče radne snage, manji je broj radnika koji opslužuje ovu liniju, ali je linija značajno većeg kapaciteta, tako da ćemo uposliti veći broj radnika. Manji broj opslužuje, kažem, ali je linija daleko većeg kapaciteta i treba će veći broj izvršioca. Tako da za 50% povećat ćemo broj radnika, broj radne snage koji će biti upošljen u ovoj godini. Što se tiče sezone višnje, što se tiče sezone šljive, broj radnika će biti neograničen. Lenada u Pirotu posluje 2 godine. U narednim godinama ovo preduzeće će zasaditi višnju i šljivu na velikim površinama i time pokazati da Pirot može biti voćarski kraj sa visokim prinosima. Ovde smo dali jedan dobar primer i imamo jednu lepu saradnju sa poljoprivrednicima iz ovog kraja kojih je nažalost jako malo, ali nadamo se da će ove nove investicije i ova saradnja koju imamo sa ljudima koji se bave proizvodnjom ne samo u Pirotu, nego u Beloj Palanci, Babušnici, Dimitrovgradu, podstaći ljude da sade što više zasada. Mi smo tu da se ovo to voće zaprimimo. Nadam se da će to biti značajnije u budućnosti. Poljoprivreda je, voćarstvo je budućnost ove zemlje, tako da, eto, nadamo se da će biti bolje. Tu smo sa Fruitsberryjem u nekoj saradnji. Postoje tu neki dogovori o razvoju pirotske opštine u pogledu voćarstva.
mi smo tu, na raspolaganju smo ljudima, za sve informacije mogu da se obrate kod nas, za sadnju, za osnovne prakse, šta da sade. U narednim mesecima Lenada će instalirati toplu liniju, sušaru i mašine za pripremu marmelade od šljive. U organizaciji Pirotske filijale Nacionalne službe za zapošljavanje 28. aprila u Hali K biće održan tradicionalni prolećni sajam zapošljavanja. Tim povodom danas je održana konferencija za novinare na kojoj je najavljen sajam i predstavljeni efekti održavanja prethodnih sajmova zapošljavanja. Pirotska filijala Nacionalne službe za zapošljavanje nastavlja sa praksom da organizuje u toku kalendarske godine po dva sajma zapošljavanja. Prvi prolećni biće održan 28. aprila u Hali K od 11 do 14 sati. Na ovaj sajam do sada zvanično je potvrdilo učešće 25 poslodavaca koji su iskazali potrebu za upošljavanjem više od 230 različitih obrazovnih profila i stepena stručne spreme. Htela bih ovom prilikom samo da istaknem da iskustvo iz dosadašnjih sajmova za zapošljavanje na teritoriji Pirotskog okruga koje je organizovala Nacionalna služba je veoma pozitivno, da je to jedan efikasan način i vid posredovanja u zapošljavanju gde se na jednom mestu susreće veliki broj poslodavaca sa velikim brojem zainteresovanih lica. Što se tiče traženih zanimanja, spektar je veliki. Od diplomiranih inženjera elektronike, mašinstva, obrade tekstila, preko molera, tesara, zavarivača, vozača, viljuškara, do kuvara, pekara, recepcionara, sobarica, čistača. Potrebni su i manipulatori u proizvodnji bilja, što se pre svega odnosi na lica sa invaliditetom. Efekti prethodna dva sajma iz prošle godine pokazuju da sajam zapošljavanja opravdava svoje postojanje. Broj poslodavaca koji su prihvatili učešće na ta dva sajma je bio 52 i iskazane potrebe koje su poslodavci imali na ta dva sajma su 424. Broj lica zaposlenih u roku od 6 meseci održavanja sajmova je 538, a broj lica koje su se zaposlila kod poslodavaca sa sajma je 225. Efekat sajma na direktno zadovoljenje potreba koje su bile iskazane na samom sajmu je na ta dva sajma u stvari 53%. Interesanti su i podaci za sve sajmove od 2007. godine do danas. Do sada su posao tražilo 8864 lica, učestvovalo 391 poslodavac sa potrebom za zapošljavanje 1648 lica. Posao su u roku od 6 meseci nakon sajma našla 2203 lica, a kod poslodavaca koji su učestvovali na sajmu 944, što je sjajan procenat od 72% od iskazanih potreba. Videli ste najavu Vreme za goste, sa nama je Predrag Stanković, naš prvi večerašnji gost, vlasnik kafane Mrnjak 2. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, dobrodošli našo. Evo upravo i naši gledalci mogu da vide pehare i diplome. Vi ste dobili veliki pehar, kako ovde piše, na petom sajmu etno zanatstva i etno hrane, naravno za peglanu kobasicu i ništa neobičajno za vas. Uvijek se vraćate sa velikim brojem diploma, medalja. I što znači sada veliki pehar? I je li vam uopšte značaj nagrade? Pa, kako da ne znači, nagrada uvijek je dobro došla i znači da je postavljeg za dalju saradnju, za dalje takmičenje, za neodustajanje od onoga što smo već započeli. Znači, reprezentujem i sebe, i Pirot, i naš kraj ovde i tako da se čujemo već šire nego što je Srbija i bivša Jugoslavija cela. Jeste, i to je održano pre nekoliko dana i odlično ste prezentovali Pirot, da. Ako znamo da je više od 15 učesnika. Da, mnogo više od 15 učesnika hrane i ostalih proizvoda, tako da sam ja nastupio sa peglanom kobasicom i sa ovim proizvodima koje ja reprezentujem u kafani. Tu je bila dimljena vešalica od vrata, domaća kobasica, dimljena kobasica, ovči sir, teleća pljeskavica, ovča pljeskavica i tako ti proizvodi koji su mogli da se iznesu tamo. Jer mi je štand bio ograničen na 60-70 cm, tako da nisam mogao puno toga ni da izložim. Ali se sve pojelo? Ali se sve pojelo, kupilo i odnelo. Tako? I tražili su još, ali ima još malo toga, ili ima još malo
dimljenog mesa od vrata, međutim, kažem, jeste vrat je 4 kg svinja, 100 kg, ima sad drugo, ima dimljeni delovi buta i tako da, da je to išlo uporedo jedno sa drugim. A jesu bili posetioci samo iz Niša ili iz Čitave Srbije? Posetioci su bili sa svih strana. Bilo je dosta i Makedonaca i sa strane. Mislim da baš u Nišu dosta ima i ovih sa Kosova, Kosovara. Vidite se po dijalektu govora, tako da smo mogli da prepoznamo ko je. Tako, a pogotovo je bilo onih koji su kupovali peglanu kobasicu da bi doznačio da u njoj nema svinjskog mesa. Tako da je imalo i... Ali ima neko da do sada ko je bio od posetalaca da nije čuo za peglanu kobasicu ili nije probao? Ja mislim da nema ko da nije čuo. Tu smo izložili čak i ceđeno mleko. To ceđeno mleko ja od davnina mi proizvode gore u Visoku, pa kako su prestali sa čuvanjem ovaca, jer su umrli starci, pa sam ja taj recept dao u Krupcu, Zoranu Čirku, pa jednom drugom, pa sam sad rekao, čekaj, što ja kad njima to dajem, što ne bi ja to mogo da izložim, tako da smo dobili dve plakete, ova gospođa što živi sa mnom, Ljiljana Dončić, jedno dobila i ono majstorsko pismo, jer smo zaista to ceđeno mleko usavršili maksimalno, tako da je otišlo preko 60-70 kg tog ceđenog mleka. Dakle, 4 diplome ukupno i jedan veliki peh. Da. I nadam se da ću i sad idem u Valjevu na sajmu. Kada? Sljedeće nedelje. Isto, to je sajam? Petak, četvrtak, petak i subot. Isto sajam hrane, sad iz zrnarstva. I predstavit ćete se sve isto? Sve isto, tako. Hoću da odim tamo malo, pošto je to malo bliže Bosni, da se to malo progura i kroz Bosnu, jer ipak su tamo veći deo muslimanskog življa. To bi nam odgovaralo za dalju produkciju te peglane kobasice. I ovčije pljeskavice koje isto forsiram tako, dinstan ovčetinu, ovčetinu pod sačem, rolovnu ovčetinu, hladnu, toplu i tako da već ceo grad zna i kad ljudi dođu koji ne jedu svinjsko meso, znaju svi u gradu, pošalju ih kod mene tako da ih uslužimo, zadovoljni su, uvek traže da ponesu. I je li imate mesta da čuvate sve ove pehare? Pa već nema mesta, nema mesta. A zidovi su puni diploma. Pehar koji sam dobio od komore naše, on je toliko veliki da onaj prostor koji sam napravio u kafani ne može da se uglavi u tom prostoru. Tako da ću morati još, imam sigurno 20 pehara do sad dobivenih. Jednu samu sobu za pehare i medalje. A morat će tako, inače kad uđe neko u kafani misliće da smo mi prodavnica pehara, a ne ugostiteljska radnja. Da, ništa, onda se vidimo posle Valjeva. Dođite nam sa još, eto možda... Još je dva pehara. Hvala, hvala. Hvala vam na gostovanju i razgovor. Hvala i vama. Predsednik Skupštine Republike Srbije, Nebojša Stefanović, zakazao je za danas konstitutivnu sednicu novog republičkog parlamenta. Među 250 novih poslanika naći će se i dva iz Pirotskog okruga. U poslaničkoj grupi SNS-a naći će se i Radmilo Kostić iz Pirota, koji je bio poslanik i u prethodnom sazivu parlamenta, ali i Vladica Dimitrov iz Dimitrovgrada, koji će prvi put sesti u poslaničke klupe. A Piroćanac Bratislav Janačković pravi stolice od jasena. Ovaj hobi započeo je posle odlaska u invalidsku penziju. Bratislav Janačković posle teške operacije poštarsku torbu zamenio je stolarskim alatom. Bušenje, šmirglanje, sečenje danas su svakodnevne aktivnosti bivšeg poštara. Video sam interesantne delove drveta, to je interesantnu strukturu drveta, krivinu, i onda mi je to došlo na ideju da bi od toga moglo nešto da bude, da se napravi nešto. Pa sam prvo napravio što je bilo, što sam donao, napravio sam stolicu sa tri noge. Međutim, malo mi je bila meni kao nesigurna da se sedi na njoj, i onda sam našao još drugi deo pa sam počeo da pravim sa četiri nogice. 8 sati rada potrebno je za nastanak jedne stolice od jasenovog drveta. Većinu posla Bratislav obavlja ručno, bez alata. Prvo, kad nađem taj deo, dođem kući, moram da skinem koru sa njega, da bi moglo da ostane, da se vidi da ostane belo. Jer ako ostane kora na njemu, ipak je zeleno, ne izgleda baš tako privlačno kao ovo. Onda ostavim da se to osuši ili sasuši i posle toga počinjem sa
obrađivanjem. Pa ja to ne prodajem, za sad nemam mogućnosti da prodajem zato što nemam puno materijala. U pitanju je materijal. Da, kad bi imao zalihe materijala, možda bi prodavao, ali sve zavisi, jer je to unikatno. Ja nisam video nikud da neko to radi. Janačković zaključuje da je mnogo bitnije od onog što se radi, da se radi ono što se voli. Naš sledeći gost je Siniša Jovanović Baćan, umetnički rukovodilac ansambla Doma kulture. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer. Lep povod vašeg gostovanja. Sutra putujete u Hong Kong. Kojim povodom? Da. Pa, povod je ovako jedan lep i obeležavanje jednog jubileja. Naime, ansambl kineski koji je prošle godine bio kod nas na festivalu, izrazili su želju da malo bolje upoznaju Pirot i u daljoj međusobnoj komunikaciji oni su iskoristili jednu priliku, naime njihova akademija taj za igru, njihov taj kulturni centar slavi 50 godina i povodom toga oni priređuju svoju proslavu i odlučili su da, eto, pozovu mene da budem jedini predavač koji će održati jedno predavanje o Pirotu, o pirotskoj tradiciji, igri, pesmi i nošnji i da im održim jednu kratku školu folklora s obzirom da su i to tražili ovde kad su bili, jer oni žele da nauče što više. Gde god idu, oni žele da vide i da nauče nešto. Koje će igre biti? Pa normalno, pirotske igre, i to su tražili. Kod njih se tačno zna, nema improvizacije, nego oni kad traže, oni tačno znaju šta traže. Kad su bili ovde, tražili su da nauče neku pirotsku igru, to im se... To što smo odradili, dopalo im se, pa eto, tako izrazili su želju, eto, da iskoristili su tu priliku 50-godišnjice njihove ustanove, da me pozovu, da im održim jedno predavanje o Pirotu, o njihoj tradiciji pirotskoj, da im održim jednu kratku školu folklora od 3 dana, da nauče nešto, eto, izrazili, da hoće da nauče nešto. S obzirom da oni imaju internacionalni program, pa sad, u 3 dana ne može mnogo da se urade. Šta ste vi smislili? Kako će izgledati predavanje? Šta ćete sve raditi? Pa zna se predavanje koliko traje i šta da bude u tom predavanju. Oni su mi poslali instrukcije. Predavanje treba bude od 30 do 45 minuta. Iz 3 dela se sastoji da se o Pirotu uopšte, gde se nalazi, šta je turističke atrakcije, ono drugi deo da bude o igrama i o nošnjama i treći deo predavanja da bude o školstvu, kakvo je školstvo kod nas i da se to poveže sa igrom, da li postoje škole za igru kod nas, da li se u školama našima radi i kako se radi sa decom, sa srednjoškolcima, sa osnovnim školama. Eto, to su 3 segmenta koje sam morao da obuhvatim to u tom predavanju, a igre, eto, ja sam spremio, oni su izrazili želju da budu 3 igre, ne celu koreografiju, nego 3 igre da nauče, jedno, između ostalog, ono što smo i ovde radili, to su oni rekli, ono što smo radili tu, to je bilo Lile Lile, ja sam spremio jedno 5 pirotskih igara, predočit ću im svih 5 igara, i sad oni, ili će oni odabrati od tih 5 igara koje ćemo odraditi 3, ili će jednostavno meni prepustiti da odaberem neke 3 igre, s obzirom da su rekli izričito 3 igre da se nauče. Jeste najteže izabrali ili ne? Pa ne, ono što je karakteristično za Pirot, znači Lile, Lile Čačak, Pešačka, Jelena, Piperana, to su igre... Oni moći za tako kratko vreme da nauče? Pa hoće, s obzirom da je to igračka akademija, znači oni se time bave. I talentovani su, ide im od noge, što bi se reklo, jer ovde kad smo radili smo malo tog Lile Lile, tu našu igru Lile Lile, i pa mogu reći da su vrlo brzo počeli da igraju. Da li ćete vi tražiti da oni vas nauče neke njihove igre? Pa o tom potom, vidjet ćemo kakav je protokol, znači sve stvar protokola. Oni su meni poslali samo ovaj protokolarni deo koji se tiče mene. Na licu mesta ćemo vidjeti kakav je protokol, pa vidjet ćemo šta ćemo i kako ćemo dalje. Koliko ste rekli dana ćete biti? Ja ću biti 10 dana tamo, od 18. do 28. sam tamo, a taj protokolarni deo je od 24. do 28. aprila. Pa imaću vremena i da vidim malo i da prošetam, da vidim Hong Kong, s obzirom da u Hong Kong se ne ide svakog dana. Sigurno, ali i eto, prilike da povedete i kasnije vaš ansambl. Pa to je, i to će biti, to je jedna tema koju ćemo razgovarati. Oni su izrazili želju i naš ansambl da im uzvrati posetu. Ove godine nismo uspeli to
da odradimo, tako da će i to biti jedna tema razgovora, da možda već iduće godine budemo njihovi gosti, jer oni to uporno insistiraju da im uzvratimo posetu, s obzirom da su se oni sa svim onim što su doživjeli ovde oduševili, i čak i onda kad su krenuli rekli su da znate da ćete morati biti naši gosti. Eto, i sad ove godine nismo uspeli to da odradimo i eto, pregovarat ćemo, vidjet ćemo, pa ćemo se Bože zdravlje spremiti za iduću godinu i krenuti tamo. Ništa, očekujemo vas kad se budete vratili sa utiscima. Srećan put i hvala na gostovanju i razgovoru. Hvala, na lepom želju. Fudbaleri Radničkog savladali su danas na gostovanju u Svilajncu ekipu Svilajnačkog Radničkog rezultatom 2-1. Golove za Bele postigli su Todorović i Stojković. U narednom kolu u subotu Radnički na stadionu kraj Nišave dočekuje ekipu Cara Konstantin iz Niša, a susret počinje u 16:30. I sneg je polako počeo, odnosno prestao je da pada, nisu više onako krupne pahulje kao što je bilo na početku hronike. Naš snimatelj Daniel Kop zabeležio je to pre pola sata kako je izgledalo i trebalo bi sada da vidite kako je sve to izgledalo. I zimski raspust mučenici nisu, evo, vidite, prestao je. Zimski raspust, za vreme zimskog raspusta nije bilo snega, učenici su bili tužni, ali zato sada za prolećni raspust možda će ga i biti. U svakom slučaju, ostanite uz naš program i ponovo se vidimo u drugom dnevniku. Doviđenje i prijatno.